Dobrodošli u još jednu epizodu fiktivne igrice. Opet sam zaboravila kako se zove. Uglavnom, nemojte se penjati na drvo. Pogonit ćete, ja sam to već probala. Ne želimo polomiti noge. Vidimo da je noć, da je koliko sati? 10. Trebali bi da spavamo, ali kako kad nemamo krevet? To ćemo već lako napraviti, treba vam što više ovih, gdje je ono, ništa ne vidim, ovih listova od palme i ovi kao vezivo ovo i zatim drvo. I evo ga. I gdje da ga postavimo, na ovo ne može. Spavamo na otvorenom, kako vidim. I to bi bilo to. Hajmo sada mi prespavati da nam dođe fino jutro. Da možemo skontati gdje smo i šta smo. Da, ovo je super. Ja mislim da mi ništa nismo jeli od kad smo ovdje i to je jako loše. Eno naša ajkulica, čeka nas da zaplivamo, načekat će se dosta. Sad je bitno da napravimo jednu vatricu i mogli bi da ulovimo ribu, ali kako? Ovdje također imamo ananas, kokos. Da li šta mogu dobiti od ovoga? Ne. Ajde. Evo je. Vatrica. Postavit ćemo je ovdje. Ali prvo da ulovimo nešto. Hajmo probati napraviti koplje. Da bi mogli da lovimo ribice. Kako ne znam ni ja sama, ali pokušat ćemo nekako. Već da to skontamo. Hajde. Kako sam vidjela, u moru se nalaze potonuli brodovi i ostali stvari, pa tu moramo malo istražiti jer se pronađe jako korisnih stvari. Tu. Čekajte zapravo. Da li možemo razbiti ovo? Da, super. Uzet ćemo tebe. Gdje nam je drugi dio? Evo ga. Ne radi tu. Treba nam sigurno još ovih triščica. Vidite, svaka ova alatka ima svoj rok trajanja, tako da kad se istroši moramo da napravimo novu, a to nije teško. Čak se može i nož napraviti. Uglavnom. Ne. Pardon.
Još se nisam navikla na ovu igru. Vidite nož. Vjerujem da za koplje još nešto treba. Da li mi to imamo? Evo ga. Odlično. Ne dajte se prevariti kad ovako zaroni u zemlju. Igrica još nije gotova, ja mislim. Da vidimo. Kako da ga uzmemo. Super, odlično. Te malo da zaplivamo. Ali ovo je malo teže. Jer su ove ribice jako brze, a ja nisam tako. Jao. Ovo mi baš ne ide. Pa evo, ispred tebe sam, ženo. Yes! Imamo jednu. Kako da je ostavimo? Ovo je jako glupo. Kako da ispećem ribu, ne kontam. Daj bježi. Ovo nam je znak da smo jako gladni i žedni. Sve smo. Opet sam bacila svoje koplje i ne znam gdje je. Ajde da pokušamo ovaj krompir ispeći. Ja ovo stvarno ne kontam. Ovo mi je sve nekako novo. Da li sam ja išta ovdje uradila? Ovo je jako malo za nas. Da mi je samo uzeti ovu ribicu. Jao. Odlično. Kak je divno. Ne razumijem. Ovdje treba biti precizan, to nije normalno. Kako ću ja znati da li je ovo gotovo? Nije.
Jao, kako je ovo odvratno. Aha. Evo imamo gotovu ribicu koja je odjednom postala zlatna. Ništa ovo nama, idemo mi loviti još. Još kad bi znala gdje nam je koplje, tu je. Kako nabaviti vodu? Da li možemo da je napadnemo ili nešto? Da? Odlično. Sad te se više ne bojim. Šalim se, naravno, bježi. Baš me zanima možemo li ubiti. Oj, pa nemam zraka. Više mi nisu strašne ove ajkulice. U redu, ne možemo je ubiti za sad. Jo, ženo, šta radiš? Gdje je? Ah. Jo. Opasna si, malena. Dvije. Ovo već pomalo postaje opasno. A mi smo gladni. To. Imamo jednu. Dvije. Da li možemo ovo jesti? Mislim, ja ne bi. Ali šta znaš? Vatra i dalje gori, to je super. Ali malo.
Skupljali smo sada polje. Jao. Ne ide meni ovo baš preživljavanje. Da, ovo je još jedan način da se napijete i najedete. Koliko je to sati? Sad će polako i mrak. Ja mislim da je ovo dovoljno. Mogli bi sada da sagradimo još jednu ovu stranu. To ne bi trebalo biti teško. Nadam se da nećete kako lupam. Ali ovo jeste pomalo naporno. Trenutno ništa, treba će nam još ovoga. Evo kak je ovo divno. Wow, prelijepo. Onda kreneš? Ja ne znam šta sam sada dobila ovdje.
Nisam to sigurno htjela. Ali hajde da napravimo malo veću ovu kućicu. Pa ćemo iskoristiti ovo za ovo. Odlično. Hajde, mi ćemo ovo nastaviti u drugoj epizodi. Opet je pao mrak, mi ćemo da spavamo. I hvala vam ako ste gledali. Ostavite like i subscribe. Ćao.